Prvi dan, gospodine Filipoviću, posle zvaničnog otvaranja bazena, još uvek je previše mirno, ali sam siguran u to da će ovde u prepodnevnim satima, ali kad god je slobodan termin, biti previše naših građana i da koriste ovu blagodet. Evo da kažemo više onih informacija o tome kakvi su termini, kolika je cena ulaznice, za koje vreme, kako kada čovek dođe u ovaj objekat, kakva je procedura? Pa upravo tako, evo jedna mala ispravka, mi smo krenuli juče odmah posle otvaranja na radost svih građana Pirota i moram da kažem da je bilo posetilaca, ono komentare koje sam čuo da su jako zadovoljni. Što se ove druge stvari tiče, a to su cene karata, jeste da sada deluje malo konfuzno, pokušavamo da izađemo svima u susret i eto evo imamo priliku da malo pojasnimo građanima kakvi će biti termini u narednom periodu. Mi smo iskoristili da eto od danas, petka 20. Izađemo u susret u potpunosti građanima Pirota, tako da će svi termini u petak, subotu i nedelju biti za građanstvo. Bazen će raditi od 7 sati izjutra do 11 sati naveče, znači do 23 časa, s tim što smo mi eto, te termine malo podelili na 4 sata, tako da ćemo za period vikenda imati 4 termina po 4 sata, kako se ljudi eto, ne bi, da kažem, suviše zadržavali na bazenu, a to je sve zbog gužve koju očekujemo, jer ide vikend, ljudi su željni eto, da dođu da vide kako izgleda, da probaju bazen i gledamo stvarno da eto, svi imaju dovoljno vremena da dođu da se okupaju i da naravno budu zadovoljni. Opet kažem, znači petak, subota, nedelja, od 7 ujutru do 11 jedan termin, od 11 do 3 sata je drugi termin, od 3 do 7 je treći termin i od 7 do 23 je četvrti termin. Tu je naravno spasilačka ekipa koja će pomoći i uputiti od samog ulaza na bazenu, znači od inkasantske službe, jedan spasilac je dežuran na samom ulazu, upućivati ljude kako da i šta treba da urade, dobit će ključeve svojih kaseta, pola sata pre isteka eto, tog termina od 4 sata, bit će upućeni da imaju dovoljno vremena eto, da kažem da se istuširaju, da se obuku, da osuše kosu i da napuste objekat kako bi nova grupa ušla. Već od ponedeljka krećemo sa terminima koje smo eto, mi pripremili još pre otvaranja bazena, jer ono gde smo mi u kom pravcu smo išli kao sportski centar, da bazen ostane, eto kažem, pun ne samo na početku svog rada, nego i u buduće. Već imamo odličan dogovor sa školama, osnovnim školama i kažem da će eto, sva deca drugog razreda osnovnih škola imati obaveznu nastavu fizičkog vaspitanja, pa smo tako morali da te termine prilagodimo njima zbog njihove školske nastave. Mogu ukratko da kažem o tim terminima, to su termini koji će biti od ponedeljka do petka i tu ćemo imati nekih 10-11 sati za građanstvo u toku dana, s tim što će on biti, eto kažem, podeljen terminima za školsku decu, a subota i nedelja će opet, kažem, ostati slobodni celog dana za građanstvo. Naravno, sve te termine mi smo objavili na našim oglasnim tablama, tako da kažem, ulazu bazena i mediji će naravno imati svu tu informaciju, ali eto kažem, neka ljudi iskoriste ova tri dana kada će biti celog dana za građanstvo, a već od ponedeljka ulazimo u taj neki redovni termin. Termine ćete naravno dobiti i mislim da će i tu ljudi biti zadovoljni i oni koji ustaju rano, bazen će raditi od 6 ujutru do 11 naveče, tako da će za svakog imati eto, dovoljno vremena da dođu i da uživaju u ovoj lepoti.